jednostavno se može reći da Deke je ono indijska legenda, nema koga ne zna. Deki je moja reklama već dugo, već dugo. Dejana Đuričića u Sremu, ali i širom Srbije znaju kao Dekija Gurmana. Ima 54 godine, 177 kila i nezaustavljiv apetit. Dobar dan. Izvolite. Nešto lepo. Nešto preporučujete? Moje preporuke su vam, na primjer, pljeskave linije. Ali želite to da probate? To je dijeta ovo. Dijeta, naravno. Nešto jače, nešto jače. Najbolje da ti meni s ove stranice sve lepo, polako. Sve redom da donosim. Tap, tap, sve polako, da se ne mučim. Od jutra ništa nije jeo. Čekanje hrane teško podnosi. Počinjemo od sladoleda, da se ne istopi. Meni nije problem da mešam slatko, slano, ljuto, kiselo, sve može. Jedan od svojih rekorda postavio je u Novom Sadu, gde je pojeo neverovatnih 120 kugli sladoleda. Nismo krenuli na sladoled, krenuli smo na pizzu, ja i drugar. Ja ne volim ljuto da jedem, iako svi misle zbog težine i zbog gurmanda volim, ne, ja ne volim ljuto. Na pizzi su stavili ljutu papriku. Ja sam sklonio ljutu papriku i pojeo pizzu i oljutio se. I onda smo tražili spas. Uzem ja 20 kugli, onako jedno brdašce. Da, još 20. I tako po 20 ja lagano uništim 80 kugli. I mi krećemo, plaćamo, idemo i nalazi gazda. Kažu konobari, ovaj komšija pojeo 80 kugli sladoleda. Pa kaže, šta je problem, znaš, ili platio, kaže, jeste. Pa kaže, sad nek jede koliko god, da još ga pitajte. Sve to? Sad može jedan prazan tanjer. Milan i Aleksandar, gastromaratonci iz Indije, hrabro su izazvali Dekija na izazov. Ko će pojesti više njegove omiljene hrane? Ćevapa. Ja sam imao dobru taktiku protiv njega, pošto znam, ja se dobro raspitam o protivniku. I znam, na primjer, da Deki može, da Deki jede polako, a može da jede jako dugo. On je u suštini pravi maratonac. Par sklekova da uradim, da ovladnem, da secnem malo. Ti si stao? Ja sam na 26. Pred gomilom od 200 ćevapa borili su se sat vremena i na kraju izazova Deki nije pobedio. Kad smo graničili za sat vremena koliko pojedemo, to je to. I na kraju dobro smo prošli. Koliko je pojeo? Ja sam došao do 27 i bilo je, i ovaj majko mila, ne mogu više, ostavi. Ne mogu, znači, pokušao, htio sam do 30 da idem stvarno, ali na 27 sam odostao. Ja sam 40 pojeo, ali u suštini... On je pobedio. Da, ja sam pobedio, ali to više nikad ne bi ponovio, jer prvo ćevapi uopšte nisu bili neke normalne dimenzije, nego su napravili duplo veće ćevapi nego što je normalno. Ja 3 dana nisam mogao dođen sebi i ono, poravljao sam se, to više nikada ne bi uradio, a on je posto toga išao na večeru. Kad bi ja igrao tenis protiv Novaka Đokovića i Novak Đoković mene pustio da ga ja pobedim, je li tako? Glupo je da me Novak sad da ba ba da me sabije. I kao pobedio sam Dekija. Ja sam pustio da me on pobedi,
on je srećan i meni je drago. Ali malo ko može da, da se takmiči sa mnom. Pa ja bi, zato što znam da sad ima tenziju od mene. Šalim se, kao što rekao, to ne bi ponavljio više nikada. Na crtu ne, ali da se ne uživam, pa ne da. To da, privatno. Najkrupniji čovjek u Inđiji bavi se uzgojem jedne od najsitnijih rasa pasa i obilaskom vrhunskih restorana. I kada je bio mlad, jeo je isto ovoliko, a izgledao ovako. 86. godine sam služio vojsku i bio sam vrhunski sportista, bavio sam se sa dosta sportova i te godine sam i upisao DIF. Posle vojske sam i ostao u Novom Sadu i 90. godine sam povredio kičmu i tako je to počelo. Svake godine po 5 kila. Nema nikakvih problema, perfu ne mogu da zavežem, moram tu neke tehnike razno razne. Još sam vitalan, ali što je previše, previše. Gledat ćemo da smršavimo ako budemo mogli. Meni za rak. Jo. Raka smo jeli u Zadru. Sam jeo morski specijalitet kuće. To je oval kao ovaj stol. Tu bilo svega. I ja sam sve jeo. Lignje, dagnje, neke alge. Ja sam to sve pojeo, nisam zube zaprljao. Razumeš? Ostalo još dva raka. I kažem, kume, kako se ovo jede? Kaže, sve što je reš pečeno, to se sve jede. Uvatim ja raka, jedem od repa. Uvatim ja za kljove od repa, ja jedem. Ja kažem, kume, ovo je nešto gorko. Ovo ništa ne valja. Od čitavog jastoga ostala su tada samo jedna klešta, a konobarica se našla u čudu. Kaže, gdje je rak? Kaže, kum, pojel je rak. Ma kaže da je, ona gleda ispod kao nema nigdje raka. Kao, pojela sam raka. Ta, ona otišla po gazdu šefa kuhinje, kaže gleda, ona je pojela raka. Mene zamiriši, imam čulo mirisa strašno i gotovo. Oči zakrvare, zubi počinju da rastu i ja moram ovo pojesti. Deki je ovdje svaki dan i to više puta. Sve s mene odradi. I noćno bi radio, samo što je zatvoren restoran. Više nego mlad. Da, ali ja često se šalim. Mi smo dalje rođaci, ali kad sam otvorio restoran, onda se Deki setio da smo jako bliski. Zavolao me i od tad me najviše u porodici mene voli. Oduševljava se sa hranom, jer jeste da oni količinski puno jede, ali je i gurman. On zaista i uživa u dobroj hrani, ukusnoj hrani. Da nikada ne bude bez zaliha šampionskih sremačkih poslastica, brine se mesar Bata. Ne mogu da zaspijem ako ne jedem Batine šunke, što obožavam. I roštilj, sveže roštilj kobasice. Stigna mi nova vaga, on prošli sa pokularijom. Što pokularijom? I sad ovaj proizvođač. Pa, proizvođač ovaj
Sam pokvarila. Da meni 400 kila. Da je valjala, ne bi se pokvarila. Aj stani, da. Pa da, služila nas 10 godina, odjednom ne valja. Šta misliš koliko? Danas sam slabo jeo. On samo ne bi polomiš. Razlika između doručka i večera je oko 10 kg. Folija na vagi, ja je krstio. Ne, nula je, multarirana. Ja je krstio, folija. Nova. Joj, na jednoj noza 190. Ajde. Druga noga 178, 800. Ja i Deki se znamo, pa sigurno 20 i nešto godina. Družimo se i Deki je... I pratimo se, prilaži. Da, i tu smo. Da, ba, skoro sam bio u nekom pregledu kod doktora, ova korona i to sve. I kaže mi, doktor, imate malo masniju jetru. Ja kažem, prijatelj, ovo je Srem, ovdje u trećem razredu osnovne škole se ima malo masniju jetru, a ne... Tajna njihovog zdravlja, uprkos onome što pokazuje vaga, kažu da je kvalitetno meso bez hemije. Ljudi treba da jedu hranu svog podneblja, jer naše vode su niske, pune su amonijaka. Jedino svinjska masnoća slanina razgrađuje amonijak iz organizma. Spakujemo za gepek. Ej, vidi. Jednu šumpicu. Evo ti ovo jedna, izabrao sam za tebe, iz gomile. Si vagao ili otprilike? Ne, 8 kila ima. Aha. Da. Za tebe 8, ja ti odbijem kolenicu i to. Kulenčić, evo ti sremska. Ću ti dam jedan oštar nož da imaš, a? Oštar nož, ajde, evo ti veliki. Oštar. Veliki? Veliki. Dobro. Ajde malo. Znači da bude kao žile. Evo deki. Ja mislim da je to za 2-3 dana bit će ti dovoljno. Moj stomak i to može da... Polijevo li lagano? Ej, vidimo se. Pa nisi ni ti lagane. Prva pomoć za auto je spremna, a gurmanluk i krkanluk se nastavlja. Danas nismo imali šanse da jedemo čorbu, sarmu, nešto čorbasto. A nisam htio odmah da vam pokažem. Krio sam posebna alatka, kašika zvana satara. Sečemo sarmu na pola. Čorba, tri srka, idemo negdje da je uposlimo. Ćao!